U osnovnoj školi Jovan Popović 2010. godinu je obeležio pre svega kreativan rad naših nastavnika i učenika koji pohađaju našu školu, što je rezultovalo brojnim nagradama na takmičenjima kako iz sporta, srpskog jezika, engleskog jezika, istorije, geografije, biologije, hemije, tehničkog nagrade nastavnicima, učešće njihovo na različitim konkursima i projektima, tako da su naši nastavnici prepoznati i nagrađeni kroz kreativnu školu. Ono što je svakako obeležilo 2010. u osnovnoj školi Jovan Popović je inkluzivno obrazovanje, projekat u koji smo mi uključeni kao jedna od pilot škola za testiranje inkluzivnog obrazovanja. Različitim, znači, projektima smo mi učestvovali i taj deo inkluzivnog obrazovanja se uspešno odvija u našoj školi. Takođe je 2010. godinu obeležilo i preko raspusta estetsko uređenje škole skromnim sredstvima, ali uspeli smo da taj deo odradimo. Pored toga, nov razvojni plan koji smo doneli i koji je počeo da se realizuje od septembra 2010. Niz projekata je već počeo da se realizuje. Poslednje što smo realizovali veoma uspešno je sajam nauke i ja očekujem da će to da postane tradicija za našu školu. Za 2011. planirali smo da pojačamo aktivnosti vezano za uređenje škole i okruženja oko škole, odnosno našeg školskog dvorišta i parka. Pre svega smo napravili jedan dogovor da školski park uredimo kao botaničku baštu i to će nam biti jedan od projekata za sledeću školsku godinu. Radit ćemo na tome da se škola konačno ogradi i voleli bi da ostvarimo u 2011. da se osvetli park ispred škole. To bi bilo onako jako lepo. Dalje, u 2011. godini ja očekujem da se nastavi realizacija započetih projekata i dalje, znači, nastavu očekujem da bude dobro organizovana i bolje nego što je sada trenutno, i onda očekujem i uspehe naših učenika i svih zaposlenih ovde u školi.